9 sati i 12 minuta. Počinje Leksikon Beograda 202 i sad osim vama koji ste se tek sada priključili, dobro jutro i dobar dan, želim i našem današnjem gostu, gospodinu Jovanu Lekiću. Dobar dan. Jovan Lekić je profesionalni kuvar, u ovom trenutku i vlasnik restorana Le Carpaccio. I sad ću ja da se pravim pametno, sada ja kao znam. Da. To inače je jedno jelo specijalno koje se pravi od zaleđenog bifteka, spremljeno prvi put za Ernesta Hemingwaya i naravno ne bi imala pojma o ovome da mi vi niste ispričali kako pre dva minuta. Jovane, hvala vam što ste došli, dobro nam došli. A jako me zanima, pošto slučajno znam, otac vam je lekar, majka vam je ekonomista, vi ste odlučili da budete kuvar. Jeste. Još kad sam bio mali, kad sam gledao Stevu Karapanđu na televiziji, od uvek me oduševljavalo što je on radio. I onda sam ga upoznao kad sam imao nekih 12 godina i tad sam odlučio da ću biti kuvar. Od 12. godine. Da. Kako je to išlo? Koja škola, koji put? Vrlo teško išlo, pošto sam bio razočarenje za celu familiju, pošto sa tatine strane su svi ili lekari ili advokati i kad sam odlučio ja da budem kuvar, to je malo teže prošlo. Dugo su vremena, verovatno, mislite da dete proći će. Neki još nisu ni preboleli to. Dobro, preboleli će. Morat će. I znači, od uvek sam hteo da probam sam da uzmem, da napravim ono što sam gledao na televiziji kad je on pravio. Pošto smo živjeli u Splitu, ja sam tamo upisao srednju ugostiteljsku školu. Onda sam, došli smo u Beograd, ovde sam završio ugostiteljsku školu. Prvi posao mi je bio Interkontinentalu u Beogradu. Da, onda sam 3 godine tu radio i kad su nam došli šefovi iz korporacije, šef kuhinje Nemac je tada bio, poslao me kao mladog talenta u London. Dobio sam preporuke i s tim što sam trebao recimo da odem za 3 meseca, za 15 dana sam trebao da se javim na posao u Londonu. Vojni odsek nije bio problem, nego je vreme bilo problematično. Ja sam prešao da radim u Intercontinental London Hyde Park Corner kod veoma čuvenog kuvara, šefa u stvari, Petera Kromberga, gde sam prvi put video šta znači disciplina nemačka, ali prava nemačka disciplina i radno vreme koje ne postoji. Znači, 7 ujutro dođete na posao, kad odete oko ponoći, to je super. I tako svi rade? Tako svi rade, ali žele da dobiju dobre preporuke, da su radili kod Petera Kromberga, onda su on dalje vrata otvorene. Koliko ste se zadržali u Londonu? U Londonu sam bio 3,5 godine. S tim što sam radio prvo, radio sam 6 meseci u Intercontinentalu Hyde Park Corner i dobio sam preporuku za jedan odličan restoran koji je van Londona, ali je kuvar imao Michelinovu zvezdicu za svoje kuvanje, znači jedan od najboljih kuvara na svetu, John Woods, i tu sam 2,5 godine radio. Chapter One se zove restoran i dalje spada među 10 najboljih restorana na svetu. Baš sam to skoro gledao, tu je isto gvozdena disciplina, isto prvi godinu dana se radi za mizernu platu, da vas probaju da li vi stvarno želite da radite za njih ili ste došli tu na brzinu da pokupite recepte, znanje. Kad im pokažete lojalnost, onda kreće i plata i sve ostalo. To je interesantan svet kuvarstva, koji se u stvari ne vidi čak i kad odete u najbolji restoran. Vi kuvare retko kad možete da vidite, nego uvek se vide neke druge osobe i neke druge stvari. Da li postoji ozbiljna razlika između nas i sveta? Pominjali ste restoran sa Michelinovom zvezdicom. Da. Ko sve to ima? Kako se to dobije? Pa, vrlo teško se dobije. Pošto su oni dosta zatvoreni, mislim, vrlo teško se dobije. Dobije se teško zato što restoran mora da prođe mnoge kriterijume od interijera, eksterijera, vinske karte, jelovnika, ko je kuvar, da li je kuvar poznat, nepoznat. Nije baš lako, treba mnogo rada i mnogo truda. Taj restoran, konkretno Chapter One, oni su 10 godina radili pre nego što su doveli kuvare sa Michelinovom zvezdicom. Sada imaju 2 ili 3, ne mogu da se setim, gledao sam skoro. Veoma su ozbiljan restoran i znači mnogo treba da se radi, mnogo truda, a pritom treba imati
ekipu vrhunskih kuara i poslastičara na okupu, što je malo teže. Ali nema, kad se radi ne može da se razmišlja previše o drugim stvarima. Tu se na primjer isto radilo od 8 ujutro do 1 ujutro, 6 mjeseci bez slobodnog dana, onda 3 mjeseca dobijete slobodno. Pa onda samo da spavate 3 mjeseca. Pa otprilike. Ali to je sve ono, ljudi su potrošni materijal na zapadu, ako ste voljni da izdržite sa tim svim preporukama kad odete negde drugde, onda vi diktirate uslove, ne diktiraju oni vam. Jeste još negde radili u Londonu za te 3,5 godine? Da, radio sam Hotel Stakis, to je Dartford Bridge, to je totalno van Londona, tu je centrala bila nekoliko velikih firmi koje se hranile kod nas, među ostalima Pfizer, One to One, znači Orange, najveća mobilna kompanija u to vreme u Engleskoj. Eto, je bilo mirno. Tu se nije radilo noću do kasno, do 10 sati. To nego bilo radno vreme. Pritom smo imali dvokratno radno vreme koji u Italiji, pre podne do 2, pa smo bili slobodni do 5, od 5 do 10, to je bilo super. I to je 3,5 godine u Londonu. Da, 3,5 godine u Londonu. Posle toga sam otišao u Berlin, isto Intercontinental, pošto jednom kad radite za korporaciju možete da radite uvek i svuda, samo treba preporuke imati. I i tu sam se zadržao kratko u Intercontinentalu u Berlinu, pošto je došlo unutar korporacije do nekih čistki. I tu sam našao jedan restoran gde sam radio 3 godine posle toga. A to je bilo miran period mog života. To je već kad sam istekao neko ime, znanje, ali treba non stop učiti i non stop treba gledati. Trenutno po meni šta treba gledati su New York i London. Gradovi koji diktiraju jelovnike, koji diktiraju sve što je najmodernije u kuvarstvu, ali svi se vraćaju basic kuhinji, znači osnovnoj kuhinji, fusion, to ona moderna kuhinja, isto evropska kuhinja servirana na istočnjački način, to sve izlazi iz mode. Sad mi recite da kuhinja, kulinarstvo ima modu. Da, naravno. Mora da se prati moda non stop, znači to da nije interneta ne zna kako bi pratio šta se dešava u svetu. To znači New York i London u ovom trenutku diktiraju modu, diktiraju sve. Pritom izda je London trenutno metropola u koja diktira celom svetu jelovnike, nova jela, sve. Pošto oni nisu znali da spremaju, mislim, engleska kuhinja je onako blago nezanimljiva, ali su voleli da jedu i doveli su najbolje kuare iz celog sveta kod sebe i otvorili su najbolje restorane. Jer među 10 svetskih najboljih restorana jedno 4 ili 5 se nalazi u Londonu. Svi ti kuvari s različitih područja govore različitim jezicima. Da li postoji i jezik koji je u trendu u kulinarstvu ili se snalazite, sporazumevate mahom engleski? Mahom engleski, ali je veliki problem bio sa Francuzima i Nemcima koji nikad nisu ni mogli da nauče i neće da nauče. I svak priča svoj jezik, ali dobro, kad uglavnom u kuhinji samo jedan priča, to je šef kuhinje, čita poručbine i tako se radi. Znači, prepodne je priprema, radi se malo ako ima posla, ako nema, super, ali uglavnom jedan čita poručbine, svi ostali čute, zapisuju i radi. Nema priče, nema komunikacije. To je baš stroga disciplina. Jer bez toga ne može da uspe. Naprimjer, u tom Chapter One restoranu gde sam radio, restoran je imao 250 mesta, od 750 do 1000 obroka i bilo u toku dana. Pritom, to je vrhunska kuhinja. Kod nas nema nijedan restoran koji bi mogao da se meri sa njim. Vrhunska kuhinja, vrhunska usluga, a cene su... Vrhunske. Recimo, jedan dobar ručak za 4 bi koštao kao neki jeftini automobil kod nas. Dobro, Jugić se više ne proizvodi. Pa recimo kao Jugić, eto. Jedan ručak. Da, za 4. A pa šta bude na tom meniju?
Ba nije bitno šta bude, nego je bitno koga sprema. To je najbitnije, pošto je svaki jelovnik potpisan od strane kuore. Pri tomu taj restoran je svake subote dolazio Prince Charles, pošto jedan zid je bio komplet u staklu i tu je šuma gde se vide srne, jeleni, ovako malo. To je sve sređeno, kao što je sve sređeno u Engleskoj, pošto ja sam mislio da je ipak Nemačka sređenija od Engleske, ali ne. Engleska je red, rad i disciplin. I princ Charles tamo redovno? Svake subote je dolazio sa prijateljicom. Jeste mu spremali vi neka dobrog? Ne, pa redovno, cela kuhinja, znači cela kuhinja funkcioniše tako što svi rade zajedno. Znači, dobijate svaki dan drugu sekciju. Naprimjer, danas radite na povrću, sutra na rebi, prek sutra na mesu, s tim što imamo posebno poslastičare smo imali, koji su uglavnom bili Francuzi, ali su najbolji poslastičari na svetu. I sa njima nema priče. Oni su odvojeni fizički od nas. Znači, zezanje je svedeno na minimum. Ovde kod nas ipak može i da se zeza i da se priča. Tamo nema. Šef kad uče, ko da je ušao Bog, prestaje svaka priča, svaki vid komunikacije, pošto on obično dolazi pola sata pred početak ručka da proveri celu kuhinju, da proveri ko je šta uradio od spiska što je ostavio sinoć, da mora da se uradi. Restoran, na primjer, je radio do ponoći. U ponoć do jedan je komplet ribanje kuhinje. Kuhinje mora da se ostavi kao da nikad nije rađeno u njoj. Znači, kao da je sad iz radnje donešeno. Pa, neka to bude preporuka za naše domaćice. Možda od toga nauče da kuvaju. Možda se od toga kreće. 9:23, gost Leksikona Beograda 202 danas, gospodin Jovan Lekić, profesionalni internacionalni kuvar. Idemo na reklame i muziku, pa nastavljamo priču. Minut je posle pola deset, Beograd 202, Leksikon, gost gospodin Jovan Lekić, profesionalni kuvar. Sada smo kod priče u Londonu i u Berlinu i strogosti šefova kuhinje, ali i plata je bila tamo vrlo, vrlo. Pa, kad se pokaže koliko ste lojalni, onda plata ide astronomski gore. Koliko ste otprilike zarađivali tamo, da uporedimo sa nekim našim platama? Pa, otprilike 1150 funti nedeljno plus plaćen smeštaj. Znači, čisti 1150 funti nedeljno. Puta 4 te... Puta 3 je bilo to, na primjer, u markama, kad sam tamo radio. To je bila astronomska plata. Pošto sam imao duplo veću platu u trenutku nego lekari specijalisti. Tamo? Da. Pa lepe parice. Lepe. Lepe parice. Kad uporedite kulinarstvo i restorane u svetu i kod nas, gde smo mi tu? Kakvi smo? Otišli smo mnogo napred. Mnogo smo napredovali, recimo, u zadnjih 6-7 godina. Znači, neverovatno kom brzinom smo napredovali. Ipak imam dosta kontakta sa strancima i koji dolaze ovde. Naprimjer, u odnosu na bivše naše republike, mi smo daleko ispred svih. Pa eto, nečim smo i mi. Jeste, a međutim i kad dođu Englezi koji dolaze kod mene u goste i kad ih odvedem po gradu po raznoraznim restoranima, ostaju bez tekstilni. Ne mogu da veruju da imamo tako dobre restorane, tako ukusnu kuhinju, ali ja uvek forsiram da probaju naša jela. Mislim, biftek mogu tamo da probaju možda čak i bolji nego ovde, bolje spremljen, bolje meso teško, pošto ipak mi imamo meso vrhunsko. Naše namirnice su mnogo bolje nego njihove, zato njihove sva jela idu i sa sosovima i to da se ubije onaj neukus mes, pošto verujte mi, biftek, piletina, čuretina, tamo ima, da ga ispričite bez soli, bez bibera, bez ičega, ne biste mogli da pogodite zatvorenih očiju šta jedete. Toliko su isti? Svoje meso vodenastog ukusa, ajde tako da kažem. Dobro, eto, u tome smo bolji. A stranci koji dolaze kod vas i kod vas u restoran, kako reaguju na našu kuhinju? Često se pominje naša kuhinja, ne znam, teška, masna, je li je? Obožavaj, verujte mi, to da je teška, masna, slano, ljuto, ništa, znači to sve,
ljudi se oduševljaju, na primjer, najviše što sam primetio, kajmak, pršute naše dimljene, pošto to sve tamo na zapadu zabranjeno, dimljene pršute, roštilj na čumur, ali obavezno, to im se najviše sviđa, sarme, to obožavaju ljudi, kisele kupuse, kolenice, znači baš našu ono tešku, tešku hranu ljudi vole najviše stranci. A imate li listu gostiju, odnosno da li je tajna zapravo ko sve dolazi kod vas? Da, čini mi se da imate puno renomiranih imena, ljudi koji zapravo širom sveta mogu da prenesu priču o našoj kuhinji. Pa ima dosta, na primjer gospođa Mira Adanja Polak, ona mi često dolazi u restoran i jednom prilikom je rekla da im spadam među 5 najboljih evropskih restorana što se tiče spremanja. Na njenoj listi. Da, na njenoj listi. A verujem da je lista veoma stroga, pošto je gospođa poznata da je perfekcionista. I uvek dolazi i uživa, razno razne stvari proba. A ono što spremate u vašem restoranu sada, da li je to nešto specifično, posebno, ili je to, da kažemo, klasična ponuda neka domaća kuhinja? Pa non stop menjam. Nemam klasičan jelovnik, znači kao vi da dobijete list papira, na njemu piše šta da... Imam uvek dnevnu ponudu. Pravim, pošto ljudi traže kuvana jela, znači jedno kuvano jelo mora da ima dnevno, a ovo ostalo su, da kažem, ajde, mediteranska kuhinja, pošto je meni majka Dalmatinka, imamo dosta dalmatinskih specijaliteta, ali ima dosta ljudi koji su ranije išli u Dalmaciju na letovanje i onda znaju, konkretno mislim na pašticadu sa njokama, to je jedno veoma zanimljivo dalmatinsko jelo koje se sprema 2 dana i tako. Vole ljudi sve, ali vole ljudi sve da probaju, bez obzira što smo imali konzervativni po tom pitanju, vole, makar im se ne svidjelo, ali vole da probaju. Ima li neke tajne u tom kulinarstvu? To je neka hemija, nešto. Treba pogoditi svim tim ljudima i ukus i mislim da dosta doprinosi i ambijent u kome se i način serviranja, u ambijentu u kom se jede i način serviranja i sve ostalo. Način pripreme je ipak najbitniji, da li je jelo spremano s ljubavlju ili onako serijski pa da ne bude ništa, znači treba ipak kuvati s ljubavlju. U vašem restoranu vi kuvate? Da. Imate mi pomoćnike? Imam, ali često se menjaju, mladi ljudi nisu baš toliko voljni da rade i da uče, ali ajde, trudimo se da ih naučimo što više mogu. I vi ste mlad čovjek i prošli ste onako žestok trening po tom inostranstvu u tom poslu. Sad ovako kad se osvrnete unazad, šta biste mogli da izdvojite kao neki svoj poseban uspeh, nešto na što ste posebno ponosni? Pa na primjer što sam uspeo da izdržim u Chapter One 2 godine u tom restoranu, jeli takvu disciplinu ne verujem da ću ikad više u životu sresti, a pogotovo na primjer što smo tu kad bi napravili grešku koje nisu bile česte, jel smo imali takvu smo imali kontrolu, evidenciju svega, kad bi napravili grešku noću bi šef išao da nam igra golf i mi bismo mu skupljali loptice po terenu, a to je ovako bilo veoma zanimljivo s obzirom da znamo da u 7 mora da se ustaje, u 8 mora da si u kuhinji, a njega to nije interesuo. Pa kad je on spavao? Pa on je dolazio oko 1-2 na posao, to je velika razlika. Pa on dobro. Je ipak šef. Ponosni ste na taj boravak da. Tamo. Da. I sada kad biste ponovo odlučivali, kad biste razmišljali, da li biste nešto odbili od toga, odbacili, rekli ne, ovo više neću da prođem, i da li biste nešto prošli ponovo sa zadovoljstvom? Pa, na primjer, prošao bi sve ponovo sa zadovoljstvom, jer da nije bilo te discipline i svega toga, verovatno ne bi nija izišao na pravi put i ne bi naučio to što sam naučio tamo, jer bez discipline nema ničega. Ko vama sprema u kući hranu? Mama, uglavnom, ali kad mama nije tu, ja. I koliko vam onda treba vremena? Jer mislim da su uslovi u kuhinji, u restoranu, bitno drugačiji nego u kući. Naravno. Pa ovisi šta se sprema. Ako je neko kuvano jelo nekoliko sati, ako nešto brzinski, za pola sata je sve gotovo. Tako da nije problem. I još me jedna stvar zanima,
Rekli ste malo prije da ste toliko izvežbali da možete po mirisu da osjetite. Da. Po mirisu može da se osjeti da li je jelo dovoljno začinjeno, slano, neslano, ima mnogo bibera, mnogo nekog začina. To mora da se osjeti na miris. To su mi stari kuvari pokazivali kad sam ja krenuo da radim ovde u Interkontiju. Meni je to bilo nejasno. Pa i meni je sad nejasno. I onda, ali dobro, to su godine treninga ipak. Ali šta je to što određuje da vi nađete pravu meru svega za svakog gosta? Neko voli više slano, neko voli manje slano. Neko... Bolje napraviti, na primjer, eto to kad se pojavili neslano. Kod nas svi sole, to je ono, kako ćeš prepoznati Srbina napolju u kafani, prvo soli pa onda prob. I definitivno je tako. Bolje napraviti neslano jelo, lako ga je dosoliti, ili ako se presoli, teško može da se spasi. Ima kao ono, ubaci se krompir u supu da izvuče, nikad to ne može da izvuče, verujte. Možete ubaciti 10 krompira, ne može da pomogu. Ali ima nekih tajni koje mogu da pomognu da se napravi taj balans. Jer recimo, priznam, ja relativno retko kuvam i nisam nešto vešta u tome, ali onda kad kuvam ne mogu svaki put, ne mogu dva puta isto jelo da spremim. Pa zato mi dobijamo recepture kuvari, znači kad učimo i kad radimo, sve u gram. I samo treba pridržavati toga. Ok, ako želite nešto da isprobate, pa vidite kako je šta ispalo, ali na primjer recepture klasične za supe, čorbe, sosove, tu se treba pridržavati strogih pravila koliko čega ide i nema greške. Svaki put će ispasti isto i predivnog ukusa će biti, tako da nema greške. Zato postoje toliki normativ. Ima jedna knjiga koja je recimo kao dva telefonska imenika, to je prva knjiga koju je dobio ovde kad se zaposlio u Interkontiju, normativ. Koliko mesa, koliko soli, na koju porciju, tu je sve po porcijama, tako da ne treba da se brine. Ja se upravo nadam da ću da izvučim iz vas neku tajnu, ali ne vredim. Ma nije problem. Jel postoji puno kuvarskih tajni? Postoji. I tajni i caka je sad koliko je koji majstor spreman da vam pokaže. Ja kad sam učio, stari majstori su bili malo onako tvrdi, jer oni su veoma teško došli do tih caka u poslu, ali onda treba da se krade zanat. Staneš iza njega, pa ako si video, video si. Ali uglavnom, ja volim da prenosim svoje znanje, ipak treba to znanje nekom da ostane. Treba i klinci da smisle nešto novo, da naprave neko novo jelo. Našu kuhinju treba forsirati, samo treba smanjiti neke stvari, neke pojačati, ali uglavnom našoj kuhinji ništa ne fali. Pogotovo mi imamo turšiju, imaju u Engleskoj turšiju koja se pravi sa šećerom i tako dalje, znači naše neuporedivo bolje, imamo kiseli kupus koji preko, ja mislim, jedino Turci imaju, niko drugi. Ne znam, čak i roštilj. Sad treba malo se poigrati sa tanjirom, kako to treba da izgleda na tanjiru, a ne da bude ono, dum, bačeno na tanjir, malo luka, ipak treba malo mašte tu. Ili to da je posla kuvara? Naravno. Serviranje. Naravno. Serviranje je najbitniji deo, pogotovo da nema ono prstiju po tanjiru, da ne izgleda tanjir ko, ne znam, da je petoro već jelo iz njega. Sve mora da bude čisto, sređeno. Kako vi to sve održavate u vašem restoranu? Uz taj problem koji postoji sa ljudima koji dolaze, odlaze. Jel vas mnogo radi ili vi radite za trojicu? Pa, uglavnom moram ja da povučem najviše. Bez obzira koliko ljudi da radi, drugi rade za platu, ja radim za sebe. To je bitna razlika. A druga stvar, ja i dok sam radio za druge, radio sam tako ili sam naviku. Kao da radite za sebe. Mora tako, jer ako se tako postaviš, onda ćeš te ceniti svi više. Naprimjer, ja sam sa svim svojim bivšim gazdama ostao u dobrim odnosima, svi dolaze kod mene, dan danas me zovu kad imaju problema u kuhinji. Pošto tu nastaju uglavnom veliki problemi kad ti ode glavni kuvar, tu nastaje haos. Ne može ipak niko da ga zameni. I onda su zapravo zato kuvari zaista dobro plaćeni svuda u svetu. Čak i kod nas su dobro plaćeni. Pravi kuvari. Da. A ko vam je bio uzor u celoj toj vašoj kuvarskoj avanturi, zapravo sada već životu, čitavom određenju? Pa ipak Steva Karapanđa, od njega je sve krenulo kad sam
bio klinac i ona žlica Vegete, kad se setim. Ali, evo, na primjer, on drži školu za kuhare u Švajcarskoj, ima dva restorana, jedan je najbolji vegetarijanski restoran u Švajcarskoj, on je daleko dogurao i on je jedan od možda najskupljih kuhara u Evropi, tako da skidam kapu. Valjda ću ja to dostići jednog dana za 10-20 godina, ipak je on malo stariji od mene. Pa iskreno se nadam. Na dobrom ste putu, što bih rekla. A zanima me sad nešto što možda na prvu loptu nema veze sa kulinarstvom, ali ima veze sa vama. Da se na sekund vratite u vaše detinjstvo i sjetite se vaše omiljene bajke, u kojoj ste vi glavni lik. Da? Koja je? Pa recimo... Dobro pitanje. Austane mi mosak. Dobro, ostavit ću vas malo da razmislite o tome, pa ćemo da se vratimo na to kasnije. Ili imate neku preporuku, onako, pa ne može baš uvek brzo kad je kulinarstvo u pitanju, kad je novogodišnja noć i večera, ali ajde za neke ovakve smotane domaćice kao što sam ja, za naslušalce preporuku, šta i kako da urade za novu godinu pa da im trpeze bude onako prava? Pa najlakše, verujte mi, uzeti komad mesa i ispeći ga, ali ga malo začiniti da to bude zanimljivo, da što više trava da stavljate. Naprimjer, ja sam našao od mog pokojnog dede stari srpski kuar, izdat recimo početkom 902. treće, tako. Oni su upotrebljali više začinskih trava nego mi recimo pre 10 godina, ali to je sada veliki hit postao kod nas od kad je Jamie Oliver to ubacio i njemu skidam kapu šta je napravio u svetu kulinarstva. On je približio kuarstvo svim domaćicama, pa čak i ženama koje nikad nisu se snalazile u kuhinji, napravi da to izgleda sve veoma lako i jednostavno. Ali nije? Nije. Probala sam, nije. To samo izgleda na televiziji tako. Izgleda na televiziji u njegovim receptima, ipak ja mnogo brže razumem te njegove recepte i drugo, mnogo stvari što ima u njegovim recepturama nema da se kupi kod nas. Ali... Evo, konkretno imao predlog za novu godinu, svinjski but sicilijanski. To je konkretno njegov recept, samo sam ga malo modifikovao da bude primamljivi u Srbiji. Svinjski but, uzmete, koliko ćete imati ljudi na večeri? Oko šestor. Šestor. Uzmete 2,5 kila, to vam je dosta. Uzmete to, morska so, biber u zrnu, stavite celu glavicu belog luka, malo ruzmarina, majčine dušice, origana, bosiljka, soka od pola limuna, možete ovako, možete da nacedite direkt preko mesa, malo maslinovog ulja, poklopite 2,5 kila, 90 minuta u rerni na 180 stepeni i dobijete perfektno jelo. Možete ga jesti i toplo i hladno, to vam je glavno jelo. Prilogu s to skuvajte krompir, ali samo ga prokuvajte sa grančicom ruzmarina, malo belog luka, morske soli i maslinovog ulja. I taj krompir možete da ubacite isto da se peče sa tim mesom, jer će pokupiti sokove svoje od mesa. Verujte mi, ne trebam ni predjelo, ni dezert, jer to je toliko slatko da ćete uživati prosto u tom. Možete turšiju, na primjer, konkretno poslušiti u to jelo, jer odlično ide. Sicilija i Srbija ne ide, ali ide, verite. Gotovo, ja nisam doručkovala, jutro sam, ovo sad već postaje problem. Hvala za recept. Da se vratimo na ono pitanje, bajka. Bajka. Pa, recimo, ne znam, braća Grim, nešto, ali ne mogu da se odlučim za koju. Pa izaberite neku koja vam prvo padne na pamet, to je verovatno vaša bajka. Pa verovatno, ali više sam volao filmove kad sam bio mali sa automobilima nego bajke. Pa dobro, ajmo onda film neki. Blues Brothers, eto. Dobar film. Dobar film. I muziku sam volao iz tog filma i Pa ceo je dobar. Ma ceo, jest. Pošto polako prilazimo u kraju emisije, imam još dva pitanja. Prvo je da se nađete u ulozi savjetnika nekom mladom čoveku, šta biste mu savjetovali? Da istrpi. Ipak, da bi se postao vrhunski kuar, treba proći školu kao što je fakultet, znači 4-5 godina, te kad ste prošli tu školu, onda krećete da radite. I još jedno pitanje, koje zapravo nije pitanje, nešto što vas ja nisam pitala, a što vi želite da kažete.
pa ne znam, znači klincima da kažem da trebaju da se trude, da moraju da daju sve od sebe, isplatit će se sve to jednog dana, na brzinu ništa ne dolazi, pogotovo ne preko noći. Hvala. Hvala vam. Hvala vam i sretna vam nova godina. I vama isto i svim slušalci. Hvala. Gost Leksikona Beograda 202 danas bio gospodin Jovan Lekić, profesionalni kuvar. Inače možete ga naći u restoranu Lekar Paćo. Da, sad malo pre kad smo pričali, odnosno sve znala da ponovim, sad već ne znam. No dobro, to je neka priča koju ćete sami moći da proverite. Nadamo se da ćete u 2009. godini imati i dovoljno para i dovoljno vremena. Dobit ćete sve ove dobre restorane po Beogradu, a i šire, što da nema.